gledala sam, ali sam gledala dok sam bila mala. A za ulogu Kristine, Kristine i ja imamo dosta zajedničkih osobina, tako da sam nekako Kristinu tražila u sebi i time sam se rukovodila, prosto negde tu smo slične, sličnog senzibiliteta i jednostavno prosto na taj način sam se spremala, onako tražila sam Kristinu u sebi, da kažem. Velika odgovornost i stalno sam u nekom strahu da sam nešto dobro uradila, da sam dobro odglumila, pošto ja inače nemam glumačkog iskustva, ali ja verujem našim rediteljima, tako da oni kad kažu da je dobro, ja onda kažem ok. Pa nas dve privatno se sjajno slažemo. Imamo stvarno sjajan odnos, ona je sjajna koleginica i zaista ne bih, da sam sama bila, ne bih izabrala bolju suparnicu. Tako da mi to mnogo pomaže, ona je uvek tu da mi udeli neki savet u glumačkom smislu, ja nju slušam, tako da sjajno se slažemo. Ja vas zagrađam.